minuti. Reci mi kako se zoveš, koliko imaš godina? Puno imam 8 godina. U koju školu ideš? U Karadžić. Zašto si se ti odlučila da dođeš ovde na Božićnu školu ili po tvojim pokretima bih možda rekla da već treniraš ritmičku gimnastiku? Da, treniram 5 godina i pa odlučila sam zato što volim da se bavim sportom i hoću da bavim ovo. Tačno tako, a koji ti rekvizit ovako najviše odgovara? Pa... Kako ti zoveš, koliko godina imaš? Ja sam Milena, imam 8 godina. U koju školu idu? Osmo septembra. Zašto si se ti odlučila da dođeš ovde na ritmičku gimnastiku? Pa, zato što sam pretrenirala i dopadala se i nastavila. A šta ti se ovde najviše sviđa?